Pozdrav svima, posebno mojim dragim studentima. Počinje snimanje novog videa. Prošli put je bio uvod u dijetoterapiju kardiovaskularnih bolesti, ali nisam nešto zadovoljna kako sam to uradila. Htjela sam u stvari u tom celom delu da vam kažem malo više o aterosklerozi, iako je to obrađivano na ranijim nastavnim jedinicama u školi, ali eto da biste ipak imali neku celinu da možete da preslušate videe i tako. Znači, ono što nisam rekla na početku tog poglavlja je da ona počne kao ateroskleroza počne kao nagomilavanje masti, odnosno masnih plakova u zidu krvnog suda, ali se dalje nastavlja kao zapaljenska reakcija. I zbog toga u aterosklerozi mi pratimo i indikatore zapaljenja, među njima i taj HSCRP koji se vrti oko gornje granice i pokazatelje tihog zapaljenja koje teče duž krvnog suda i pratimo takođe nivo fibrinogena, a ovi ostali pokazatelji zapaljenja ne skaču toliko u aterosklerozi. Sad, samo upamtite sada da je ateroskleroza, da je to, znači, jedno tiho zapaljenje koje teče duž krvnih sudova. A svako zapaljenje ima onih 5 odlika zapaljenja. Svako zapaljenje ima 5 odlika zapaljenja i među njima je poslednje funkcioleza, odnosno oštećenje funkcije zapaljenog organa ili tkiva, a funkcija krvnog suda je da dostavi krv do ciljnih tkiva u dovoljnoj meri i da pritom ne nastanu neki negativni efekti. Tako da kada je zapaljen krvni sud, on iznutra nije dovoljno gladak, već je šansa za tromb počinje da zadebljava, odnosno da otiče, da mu se smanjuje širina, odnosno lumen, a to sve može da dovede do toga ili još postaje više krt, znači nije tako elastičan, to sve može da dovede do toga da nastane infarkt nekog tkiva, a infarkt je po definiciji ograničena nekroza tkiva nastala usled prekida arterijske cirkulacije za taj deo tkiva. Infarkt može da nastane bilo čega, ne mora samo srca, mozga, može creva, može bubrega, oka. Tako. Sad, šta ja hoću prvo? Znači, sad hoću da prođemo neke opšte stvari, jako važne, koje će posle da se ponavljaju kroz razne druge bolesti, onda se vi samo pozivate na njih. Znači, ne morate stalno iz početka da učite to ili da pamtite na pamet, jer je to neki zajednički mehanizam. Znači, sad ste upamtili da je ateroskleroza u svojoj osnovi ima zapaljenje. Znači. Sad ćemo proći prvo sve odlike zapaljenja i te zajedničke odlike svih zapaljenja. I te zajedničke odlike svih zapaljenja se, znači, provlače u svakoj bolesti koja u svojoj osnovi ima zapaljenje. I te bolesti obično na kraju svog naziva imaju itis. Gastritis, tromboflebitis, znači gastritis zapaljenje želuca, tromboflebitis zapaljenje vena, pankratitis zapaljenje pankrasa. Sad ovako. Znači, bez obzira iz kojih razloga nastaje neko zapaljenje. Znači, bez obzira iz kojih razloga nastaje neko zapaljenje, odnosno šta ga je pokrenulo. Da li je to neki infektivni ili neinfektivni uzročnik. Znači, bez obzira da li je to neki infektivni ili neinfektivni uzročnik, svako zapaljenje ima nekih svojih 5 odlika. Znači, svako zapaljenje ima nekih svojih 5 odlika. Posle ćemo da se vratimo na te uzročnike da vam nabrojim to sve. Znači, svako zapaljenje ima nekih svojih 5 odlika. Sad, tih 5 odlika su rubor ili crvenilo, dolor ili bol, kalor ili povišena temperatura zapaljenog tkiva,
dolor, rubor, kalor, tumor, u širem smislu reči znači otok, i funkcioleza, odnosno oštećena funkcija zapaljenog tkiva, odnosno organa. S aspekta ishrane nama je najvažnija ta funkcioleza. Zato što ako znamo funkciju organa, onda ćemo znati šta je oštećeno u zapaljenju, odnosno koje su funkcije oštećene u zapaljenju, a onda ćemo na osnovu toga iz mehanizma bolesti, iz mehanizma dejstva namirnice da izvadimo dijetu, ne mora ništa napamet da se uči. Znači, apsolutno se ništa skoro napamet ne uči u dijetoterapiji. Sad ovako. Šta se dešava, znači, kod zapaljenja? Znači, iz nekog razloga, bilo da se u organizmu nalazi neka strana ćelija, kao što je maligna ćelija ili neki mikroorganizam, ili je naša ćelija umrla neprirodnom smrću, znači ili je naša ćelija umrla neprirodnom smrću, što se zove nekroza, živ organizam ima neki imunitet i on šalje svoje imune ćelije, odnosno leukocite, na mesto gde postoji problem, znači gde se nalazi mikroorganizam, bakterija, gljivica, parazit, protozoa, ili se nalazi maligna ćelija, ili je neka naša ćelija umrla, ili može čak i da se desi još jedna situacija, to je da organizam ne prepoznaje dobro našu ćeliju, pa je tumači kao stranu. To vam je osnova autoimunih bolesti. Znači, iz bilo kog razloga, bilo kog od ovih navedenih razloga, znači organizam šalje leukocite na mesto problema. Znači, ti leukociti pokušavaju da počiste problem na neki način. Makrofagi će pokušati da progutaju, znači, tog nekog agensa, tu neku ćeliju koja je problematična ili je nepotrebna više organizmu jer je umrla, ili će se aktivirati neke druge frakcije leukocita u zavisnosti od vrste zapaljenja. Sad, svi ti leukociti kad dođu na mesto koje treba, na mesto gde postoji neki problem koji treba da reše, oni šta oni rade? Znači, oni počinju da ispuštaju neke supstance koje se zovu medijatori zapaljenja ili citokini ili interleukini. I ti medijatori zapaljenja služe da privuku druge leukocite, a takođe da naprave neke promene u tkivu. Sad, ti medijatori zapaljenja dovode do toga da krvni sud postaje širi, da bi došlo više krvi, a sa njima i drugi leukociti, ali i hrana za zapaljeno tkivo kome je ubrzan metabolizam, znači dolazi glukoza, tako da s ti medijatori zapaljenja šire krvni sud, šire ga, a takođe ga čine i propustljivim. Znači, šire ga, a takođe ga čine i propustljivim. Od svih tih medijatora zapaljenja koji to rade krvnom sudu, nama je najzanimljiviji histamin, koji ne nastaje samo u alergijskim reakcijama, nego nastaje u svim zapaljenskim reakcijama, samo što u alergijskim reakcijama se oslobađa odmah na početku, u onim alergijskim reakcijama koje nastaju brzo, naglo, to su alergijske reakcije anafilaktičkog tipa, a u zapaljenskim reakcijama nastaje malo kasnije, ali se i u zapaljenskim reakcijama vrlo brzo javlja. Taj histamin širi krvni sud da bi tkivo dobilo više krvi, a takođe ga čini i propustljivim. Do čega to dovodi? To dovodi do toga da u tom tkivu sada ima više, znači da u tom tkivu sada ima više cirkulišuće krvi u krvnim sudovima i zbog toga je ono toplije, ima više krvi. To je ona komponenta koju zovu rubor ili povećana toplota tkiva. Dakle, samo upamtite zbog toga što ima više krvi u tom tkivu. Jer su krvni sudovi više napunjeni, arterijski krvni sudovi.
takođe to crvenilo tkiva nastaje iz još jednog drugog razloga, a to je zato što je brži metabolizam u tkivu. E sad, da se vratimo na drugo. Znači, rekli smo, krvni sud se širi i postaje propustljiviji. To kad krvni sud postane propustljiviji, prvo počinje da izlazi tečni deo krvi kroz krvni sud postaje porozan, posle toga mogu da izlazi i krvne ćelije, zavisi od toga koliki je intenzitet zapaljenja. To dovodi do toga da se u tkivu dodatno zadržava tečnost. Samo sada van krvnog suda, u međućelijskom prostoru van krvnog suda, jer je izašla ta tečnost iz krvnog suda, tako da to tkivo otiče i zbog toga što u krvnim sudovima ima više tečnosti, a i zbog toga što, odnosno krvi, a i zbog toga što ima više tečnosti van krvnog suda i zbog toga se stvara otok na zapaljenom tkivu i to je ona karakteristika tumor ili otok u širom smislu reči. E sad, šta se još dešava? Znači, dešava se da je u zapaljenom tkivu, bez obzira što je stiglo više krvi, više hrane, toliko brz metabolizam, da veliki deo tog metabolizma koji služi da se izvuče energija iz hranjivih supstanci, znači toliko je brz da on ne može da radi aerobno, nego uglavnom jedan veliki deo tog metabolizma radi anaerobno, a to znači da se glukoza razgrađuje do pirogrožđene kiseline, koja posle ide do mlečne kiseline da bi se regenerisali koenzimi da mogu da se vrate i prihvate novi molekul glukoze. U tom anaerobnom putu, znači od glukoze do pirogrožđene mlečne kiseline i u krug, nastaje jako malo energije koja služi posle za neke druge procese. Zato se taj proces glikolize, odnosno razgradnje glukoze, anaerobnim putem jako intenzivira. Znači, a čim su neki procesi intenzivni, u njima nastaje dosta slobodnih radikala. Tako da svaki proces zapaljenja u principu stvara dodatne slobodne radikale. Jedan deo razgradnje glukoze će ići do ugljen dioksida i vode i tu će se, odnosno pirogrožđena kiselina će se dekarboksilovati, ući u Krebsov ciklus i tu će se izvući iz tog acetilnog ostatka dosta ATP-a preko elektron-transportnog lanca, ali jedan dobar deo glukoze to neće moći. Kad je organizmu potrebna energija, a on ne može iz neke prosečne količine, u ovom slučaju glukoze, da tu energiju izvuče, on mobiliše mnogo jedinica glukoze, znači mnogo jedinica glukoze ulazi u razgradnju. I zato je tu jako brz metabolizam u svakom prelasku jednog oblika energije u drugi, to je čista fizika, znači uvek se oslobađa jedan deo toplote. A u živom organizmu takođe nastaje uvek jedan deo slobodnih radikala više nego što bi inače nastajao. Pošto je brz metabolizam i pošto nastaje više toplote, tkivo je toplije i iz tog razloga, to je ono što sam vam malo pre rekla, to je ono odreka rubor ili crvenilo zapaljenog tkiva. Znači ono je toplo zato što je jako brz metabolizam u zapaljenom tkivu jer je anaerobni metabolizam više favorizovano, znači više se razgrađuje glukoza na anaeroban način i zato je to jako brzo i oslobađa se mnogo toplote, a i zato što ima više krvi koja je stigla u to zapaljeno tkivo. Znači objasnili smo odliku otok, odnosno tumor i kalor, odnosno površina temperatura tkiva. I objasnili smo odliku ujedno sad usput i rubor, a rubor je povećano crvenilo tkiva, a to nastaje zato što su krvni sudovi više napunjeni krvlju. E sad, kad smo već tu kod anaerobnog metabolizma, ta mlečna kiselina koja nastaje, odnosno njene soli i laktati, peku i bole nervne završetke i zbog toga se javlja bol u zapaljenom tkivu, odnosno otok. Ovo je bol, odnosno dolor. A još jedan razlog zbog koga se javlja bol u zapaljenom tkivu je taj što je zapaljeno tkivo
otečeno iz ona dva razloga što smo malo pre rekli, prepunjenost krvnih sudova krvlju i tečnost van krvnog suda. I onda taj otok, to tečeno tkivo pritiska nervne završetke i stvara bol. Znači, bol nastaje iz dva razloga, zbog mlečne kiseline, zbog pritiska otečenog tkiva na nervne završetke. Znači, objasnili smo dolor, rubor, kalor, tumor i sad ostaje poslednje i najvažnije za ishranu, a to je funkcija leza. Znači, svako zapaljeno tkivo ima oštećenu funkciju. I zato je važno dobro naučiti fiziologiju, da biste iz nje izvlačili patofiziologiju, a iz te patofiziologije i mehanizma dejstva namirnice izvlačili dijetoterapiju. Primer za ovo je, znači, crevo koje je, tanko crevo koje trpi neko zapaljenje. Ima sve ove odlike, koje neke ne možemo da vidimo, pošto crevo, znači, sem gastroskopom. Znači, ima svih ovih 5 odlika zapaljenja, a nama je najvažnije to oštećenje funkcije creva. A funkcija creva je, pre svega za aspekt ishrane, šta je najvažnije, da apsorbuje. Znači, funkcija tankog creva je da apsorbuje. Tako da uvek očekujete da ako postoji neko zapaljenje takvog creva, da će biti problem sa apsorpcijom. Znači, bit će ometene apsorbovanje hranljivih supstanci. Pa onda, u zavisnosti od toga koji deo creva je zapaljen, ako može da se lokalizuje, tako ćete otprilike znati gde očekujete da će biti ometanje apsorpcije. Evo, ovaj isti primer, na početku rečen za aterosklerozu. Znači, ako je ateroskleroza, pošto je ateroskleroza u osnovi zapaljenska bolest, bit će oštećena njena funkcija, a njena funkcija je da dopremi krv sa hranljivim supstancama i kiseonikom do ciljnih tkiva. Znači, ona to iz nekog, kada je krvni sud zapaljen, to ne može tako dobro da odradi. Da li zato što će vremeno da se sužava, pa neće dolaziti dovoljno od krvi, pa će nastati ishemijski infarkt, ili zato što će da pukne krvni sud, pošto je postao krt i nije više tako elastičan, ili više nije dovoljno gladak zbog procesa zapaljenja koji teče iznutra, pa će se na nekim mestima stvarati tromb, ili će se stvarati plak, ili će se taj tromb ili plak otkačiti, pa malo putovati krvnom strujem, pa tamo negde dalje, distalno, gde su arterije uže, zapuštite arterije i napraviti infarkt. Znači, jako je važno znati funkciju zdravog tkiva da bismo znali šta će mu se desiti kad je pod zapaljenjem. Znači, koje će mu to funkcije ispadati, koje funkcije će biti van, koje će biti funkcije ometene. Znači, koje funkcije će biti ometene. Eto, to vam je kod procesa zapaljenja. I sad, kad smo već tu kod procesa zapaljenja, ima samo još nekoliko važnih stvari. Pokušavam da uklopim sve u nekih 20 minuta, ali posle ne može da se drži pažnja stvarno. Znači, ne znam kako tako brzo prođe vreme. Rekla sam histamin medijator zapaljenja, ali nije on jedini. Znači, postoji još neki medijatori zapaljenja koji ispuštaju leukociti, a to su vam među najvažnijima interleukin 6, interleukin 1 i TNF-alfa. Znači, IL-1, IL-6 i TNF-alfa. Ti medijatori zapaljenja imaju direktnu spregu sa koagulacijom. Znači, ti medijatori zapaljenja imaju direktnu spregu sa koagulacijom. I teraju put za koagulaciju da bude bliži zgrušavanju, odnosno koagulaciji, odnosno stvaranju tromba. Tako da kad god neko tkivo u velikoj svojoj zapremini trpi zapaljenjem, postoji velika šansa da će se stvarati, da je organizam skloniji zgrušavanjem, da će se stvarati tromb. I zato se, pored indikatora zapaljenja u krvi, a to su leukocitna formula, sedimentacija, CRP i fibrinogen, a i u nekim izuzetnim slučajevima kada se sumnja na sepsu i prokalcitonin, znači obavezno radi koagulacijnu status u koji spada D-dimer kao indikator stvaranja trombova, INR kao vreme krvarenja koje zavisi od onoga što smo uneli s polja, lek ili hrana, vreme krvarenja na obično kad se buši na ušku ili prst, pa se čeka da se vidi koliko krvari, i pored toga bit će važno imunolozima, hematolozima i generalnim internistima da se uradi još i vreme koagulacije, obično to je
bocne se u prst, kapne se krv na pokrvnu pločicu i onda se razmazuje, rasteže dok se ne pojave fibrinske niti. Znači, to su jednostavni testovi, jako jeftini. I eventualno APTT koji sa aspekta ishrane ovde nema nekog velikog značaja, ali ipak ga treba uraditi da bi se možda sagledao neki problem u pozadini koji dodatno može da pogorša stanje. Znači, to je jako važno. I šta još napada put za koagulaciju? Znači, napadaju ga slobodni radikali, bez obzira na koji način su se oni našli u organizmu. Da li su ispali iz procesa zapaljenja zbog preterano brzog metabolizma, da li smo ih uneli hranom kroz previše oksidovane, odnosno pržene masti, odnosno pre svega ulja, kao tečne masti i čvrste masti, pa zatim tek čvrste masti. Da li smo i užegle masti, sumnjive masti po raznim nekim industrijskim proizvodima, znači ili smo ih uneli ili su nastali u procesu zapaljenja, ili se desilo da nismo unosili dovoljno antioksidanasa koji skupljaju te slobodne radikale, odnosno neutrališu ih, pa je onda došlo do preoge slobodnih radikala u organizmu. Znači, slobodni radikali direktno napadaju put za koagulaciju, a takođe, znači, u tom začaranom krugu, šta rade sa zapaljenjem? Mogu da ubiju neku ćeliju. Ako ubiju ćeliju, to znači da ona umrla neprirodnom smrću. Dolaze slobodni radikali, dolaze leukociti da počiste, da srede taj problem, da počiste te mrtve ćelije i time počinje proces zapaljenja, a u zapaljenju takođe nastaje dodatna količina slobodnih radikala, a nastaju i ti interleukini 1,6 i TNF-alfa koji napadaju put za koagulaciju. Tako da su u začaranom krugu inflamacije i koagulacije važno je prekinuti taj začarani krug na bilo kom mestu. Čak postoji još jedna sprega, a to je, pošto je u svakom zapaljenju mogu da skoče neki od tih parametara zapaljenja u krvi, što sam rekla. Znači, među kojima je i fibrinogen. Fibrinogen je i faktor koagulacije, i ovaj marker zapaljenja, a takođe i faktor koagulacije. Znači, fibrinogen skoči kao marker zapaljenja, onda se uključi u put za koagulaciju i tera ovaj put za koagulaciju bliže zgrušavanju. Znači. Tako da, to treba uvek imati na umu. Znači, i treba takođe imati na umu da ako kliničko stanje pokazuje, odnosno postavlja sumnju na tromb, bez obzira što je D-dimer normalan, to ne isključuje postojanje tromba. Može da se desi da se on stvara, ali se ne razgrađuje toliko da bi D-dimeri, odnosno razgradni produkti tromba skočili u krvi, ali tromb ipak postoji, tako da se uvek kod sumnje na tromb radi i D-dimer, ali se takođe rade i dopleri krvnih sudova onim delovima tela gde se sumnja da će se naći tromb. Ili se rade neke druge analize koje bi pokazale da postoji eventualno postojanje tromba, znači neke analize vezane za plućnu emboliju, tako, imaging metode. Mislim na radiografske analize, odnosno, da, radiološke analize. Ili kako se zove, sa nekim radioaktivnim obeleživačima koji se daju u dišu i tako. Sad, skeneri i tako. Sad, šta sam još htela da vam kažem, pa ovo jeste najvažnije. Sad, u sledećem videu ću da objasnim, ponovo ću se malo vratiti na ovo, ali u sledećem videu ću da vam objasnim za najvažnije metaboličke puteve kako ih uništavaju slobodni radikali. Neke smo pomenuli kod ateroskleroze, dotakli samo, a ove ćemo ostale, znači, uraditi, tu će se odnositi na to kako slobodni radikali uništavaju put za preuzimanje glukoze i stvaraju prvo hiperinsulinemiju pa dijabet tip 2, kako stvaraju hiperlipidemije, znači hiperholesterolemije, hipertrigliceridemije i kako stvaraju maligne bolesti. I kako mogu da poremete funkciju bilo koje ćelije ako ona preuzme užegle masti u sebe. Eto, znači to je za sledeći video. Da bismo nekako, znači, zaokružili cijelinu sa onim mehanizmima koji su najvažniji, koji se posle provlače kroz
kroz 80% dijetoterapija. Znači, nadam se da ste iz ovog upamtili najvažnije. Evo još jednom, znači u svakom zapaljenju, bez obzira koji agens je započeo to zapaljenje, koji uzročnik je započeo to zapaljenje, imamo 5 odlika. Dolor, bol, kalor, povišena temperatura, tumor, otok tkiva u širem smislu reči, dolor, kalor, tumor, rubor, znači povišeno crvenilo, znači dolor, bol, kalor, povišena temperatura, rubor, povećano crvenilo, dolor, kalor, rubor, tumor ili otok u širem smislu reči i ono što je najvažnije, to je funkcija leda, znači oštećena funkcija otečenog, oštećena funkcija zapaljenog tkiva ili organa i zapamtiti da svako zapaljenje ima sklonost ka koagulaciji. Jače zapaljenje, veća šansa da se stvaraju trombovi. Pritom jače zapaljenje mislim na zapaljenje koje zahvata, odnosno ne mora ono po intenzitetu da bude toliko jako, ali je važno da zahvata veliku površinu tkiva. Tu se najviše misli na zapaljenja koje zahvataju cele organe ili sisteme organa kao neke sistemske autoimune bolesti. I šta je tu još važno? Još sam nešto htjela da vam kažem kod tih zapaljenja. Da, još nešto važno. Znači, rečeno u onom prvom videu koji se odnosi na uvod u dijetoterapiju kardiovaskularnih bolesti. Znači, ako je zapaljenje, znači zapaljenje i koagulacija idu u istom smeru, onda sve što je suprotno od toga ide u suprotnom smeru, je li tako? Znači, smanjenje zapaljenja, smanjenje intenziteta zapaljenja smanjuje šansu ka stvaranju tromba. To znači manje slobodnih radikala u organizmu, manje šansa za stvaranje tromba. To smanjenje slobodnih radikala može da se desi ili tako što smo uneli manje slobodnih radikala ili ih je manje nastalo ili smo uneli više antioksidanasa ili smo uneli manje nekih supstanci koje su direktno koagulanci kao što je vitamin K. Eto, znači, tako treba razmišljati. I da, kad smo još kod vitamina K i ovim ću da završimo ovaj video, znači kad god postoji neko zapaljenje u organizmu i vi sumnjate i očekujete da će možda nastati tromb ili da organizam ima sklonost ka trombu, ne treba povećavati količinu vitamina K u ishrani, kao ni slobodnih radikala. Znači, ne treba povećavati, zato što su to sve supstance koje će terati sistem bliže zgrušavanju. Znači, ako možete, čak i smanjite količinu, odnosno izvore vitamina K, u količinu vitamina K koje se unese, odnosno izvore vitamina K, i količinu slobodnih radikala. A izvori vitamina K su najviše zeleno lisato masne životinjske namirnice, iznutrice i ono što nisam prošli put rekla u uvodu za kardiovaskularne bolesti, a jako je važno, to su znači fermentisani proizvodi koji su dugo fermentisali, zato što bakterije, probiotici koji učestvuju u fermentaciji stvaraju vitamin K, pored toga stvaraju još i B12 i folnu kiselinu, ali ono što je nama važno je da stvaraju vitamin K. Znači, to je, i onda vi ne znate kakav će problem napraviti, tako da ko ima sklonost ka trombu ne treba da jede kiseli kupus, tu ima gomila vitamina K. U samom kupusu ima, u kiselom kupusu imaš više. To možete da pogledate u tablicama o sastavu namirnica. I šta je još tu važno? Važno je da znate koji su antioksidansi, znači omega-3, koenzim Q, vitamin E, biljne boje, karotenoidi, betalaini, antocijani. Znači, to je bezbedno. I hlorofili su antioksidanci, ali problem je što se oni u namirnicama prate u zelenom listatom sa vitaminom K i onda ne znate šta će dominirati. Hoće li koagulantni efekat vitamina K ili antikoagulantni efekat kako se zove, hlorofila. I vitamin C. Vitamin C je takođe odličan antioksidans, znači vitamin C, koji
koji ima dvostruku ulogu. Jedna mu je uloga da deluje kao antioksidans, jel tako? I onda pomera sistem dalje od zgrušavanja, odnosno bliže krvarenju, ali takođe jako dobro armira krvni sud, tako što dovodi do brze sinteze kolagena i onda taj krvni sud bude manje propustljiv za krv, za tečnost, pa onda i za krvne ćelije, zavisnosti od intenziteta zapaljenja. Tako da to je baš ovako jako važno, jer je od svih tih antioksidanasa koji mogu da se daju, vitamin C nekako najbezbedniji. Znači, najbezbedniji je ako gledamo sve indikacije u kojima može da se koristi. Ali uvek kad nutricionista, mislim, ja sam i lekar i dijetetičar nutricionista, ne moram da se često konsultujem sa drugim lekarima, konsultujem se kad mi nešto nije jasno sa specijalistima i tako, ali ko je samo nutricionista, dijetetičar, znači kad god hoće da da neki suplement, može da predloži pacijentu, ali neka se saglasi lekar zbog svih tih mogućih interakcija sa lekovima. Eto, to je ono što sam htela za danas da vam kažem. I ono što sam obećala, sledeće će biti to dejstvo slobodnih radikala. Sad sve ovo što vam pričam nalazi se u mojej knjizi Dijetetika 1 i 2, koju sam napisala 2014. godine, koja je namenjena i studentima smera strukovni nutricionista dijetetičar i kako se zove, i kolegama i pacijentima. Znači, tako je napisana da je čitljiva i razumljiva za sve kategorije stanovništva, populacijne grupe i tako. Eto. Ako imate nekih pitanja, tu sam, a do sledećeg videa učite.